Putain. Inbound, inbound, lei se provi sono studente, saccio al massimo raccino. Tus. Dai, nuova frisura. Sazzo, un cao nai, io un frisura, un cao. Doni pecco se problema se vuoi frisura. Io un frisura, un cao, ai. Io un rivetto, nai. Sto caso, necco la si è pevo. Gioco sta tio. Ne con la siepevo. Ne già gran video. Ai deve projekti desktop. Oh, Red Dead. Doro, peggio, koi ti je kurac, jebo te bog. Red Dead Online. Sam ja bre konje pomakni to. Ranđelović, PSD. Osmi live, nije taj. Jao, jebe mu pleme. Gle konj samo ubica, gle sada. Sve se čuje, brate, ti je što priča. Šta je res? Šta je napolje Čujemo, tobe? kamikaze, kamikaze. Šta je napolje, bre, tobe? Zna se gde je ženi mesto. Ode ona tamo u kuhinju. Pa, u kuhinju to je mesto, ženi. Više. Ajde be, ovo, krećemo samo da nešto izmrnđam tu, vidiš. Retardiran Šta sam, drkaš kao. kurac, brate? Ajde da Pa, igramo. dobro, Ej, što si šta ti dosadca, kurac? čekaj, sekundu, ti idemo da A jurimo šta Međedo. radiš? Kaži mi. Pa nameštam ove slike, screenshotovi, ove gluposti, A za mani me. to ja nikad nisam ni voleo da se igram s tom, brate. Ja dok krenem da se igram s tom, prijedo Pa mi ti se si nikad govno. nisi ni igrao sa mnom. Igrao si Pa se nemam sam. ni... Kao kuče si bio, čuti tamo. Red. Šta pušiš kurac samo, evo te Boga. Kao si kao prijatelj Milan, prijatelju, ispale ti Znaš ko to sam ja? puče. Alo, onaj gestapovac. Hair flick? Gledao. Gledao. Gledao gestapo. Gde si gestapo? Teo sam da se ukucam gestapo, ali nisu mi dali. Stvarno? Gledao sad, gledao da viš. Gledao više. Ui, evo vidim te. Hair flick? Čopaj, čopaj. Ej, kao stalo si gestapovac. Šta si šunio što? O, najmali gestapovac, drugi. Oj! Drugarnjeg. Oh, legendary bounty available. Ma ja mislim da treba da idemo medveda prvo dobijemo. Medveda, ajde idemo medveda. Tražimo Međeda, zove se live. Peđa i Neđa. Dva brata Peđe i debila. neđe. Dva brata debila krenuli su na put da traže medveda. Pucaj mi kroz glavu, mamu ti je. A ova puška sad? Uperen u tebe? Ne može pucaš, Znam. A da mogu da skinu širom? Šta je Nema, bilo, nema. ve? Pičko Idemo, je, da. ajde. Holster, da ti jeve, evak, evo. Gde mi je konj? Kako mi se zove konj, penjo, znaš? Crni sin. Greh me prati. Što da pevaš nešto? Crni sin, greh me prati, lutam gradom sitni sati. Glava kao Arizona, ne da mi da zaspim. Gle, lete ribe, plovke lede, šta je ovo? Peđo, gde smo sad? Čekaj da vidim, ubači se u mapu. Gde, što se veće pritisne za mapu, gde? Ti si rekao da znaš gde živi medved, to je tvoj prijatelj. Pa, grizli su, gde smo tu, iznad gore. Če, čuješ Pa da je RŽ. ne mora da znači. Šta ne mora znači, tu je RŽ negde. Gde si blingi gas? Evo sad će vidiš, tu će ga nađemo. Ajmo postavimo bait. Pa da ga Dobro, čekamo. Neđo, može da ga čekamo do sutra, brate. Pa ovde je Ako medved, ne? nije tu, ako medved nije tu, ne možemo ništa. Tu Misliš jedno. ti? Gde je, bre? A, Rocky Mount, krava. Krava, ne. Krava, koza, krava. Greška, greška. To medved, a ne, to si ti. Ma puši mi Jebote, kurac. izgledaš kao neki medved. Ej. Je ti rekao neko to do sad? Niko. Ti si prvi koji mi kaže da ličim na medveda. Na grizlija. Grizni ga malo.
Možda Čekaj, ima bre. da... Idi na Google i samo ukuci Neću na Falcon Google, Flight. znam da je gde je medved. Evo, što ti kažem, tačno znam da je medved. Ajde, ne, ne, tačno. Evo, sad će više. Znam da je medved ima, da je ovaj kurac, kako se zove. Ima ga, on deko do nigde se pojavljuju. Nije Valar Station. Onde ima bre, ko se zove bre. Gde je ona ravnica, pa ima one rekice. Tu znam, iznad Strawberry. Tu jest, ja, gde beše u pičku matru. Ne, ne, ne. Gde beše medved, čekaj me stani. Ajde, či idemo na ovo, prema Grizzly, sve od Grizzly si isto. Ne, neće ga ranjemo. Če, če, ja ću, Dobaj. ja ću ga čujem, onde gde su, Dobaj. gde je šuma ona, forest. Tu, tu znam sigurno. Idemo na ovo pa će čuješ gde. Evo, idemo do... Do Grizzly Svest, do ovde će dođemo. Gle, konj ljudi. Ajde. Evo, ja te pratim. Pošto ti znaš gde će daješ medveda, ajde, vozi. Gde ćeš tamo, tu ne možda prođeš. Ko ne može prođeš? Baš da vidim gde će da prođeš. Eto ga medved. Vuk me, beži. Vuk B1. Napali nas Vukovi, brat. Pa nisu meni. A nisu kurac. Nisu, nisu. To su tebe možda. Šta imam sa Vukovi? Napali me pičko jedan, dođi vamo. A? Če ne pojedu majke me. A pokuši kurac, jebo te lesi. Pa beđim gde sam. Evo ovaj me... Pa ja sam ti kaj, ja ti rekao da tu ne može da prođe. Pozdrav za Vuka B1, brati. Da li da prespavamo nešto? O, neđe gram, daj. Da, puši gde kurac. Si ti bio? Pa, iz... ja pa gledaj mapu gde sam, na kurac sam bio. Pa ne mogu, ja tako brzo pogledam mapu sam. Ma nemoj. Uj, mene, Igor. Jao, se zbrtišem. Profesionalno. Vrlo profesionalno. Profesionalno kad sam ti ja ubio jednog. To si se ti svetio što te pojeli. Ja mislim da ti imaš mnogo manje health nego ja. Jesi pojeo nešto? Muda sam pojeo, od ovcu. Popiju malo onaj čarobni napitak. Popijem. Spermu, od krokodila. Pur, šta ja ovo pur pelt, šta će mi pur pelt? Stavi ga na konja. Li, gledaj koja kiša, brate. Pa kad će medved izađe po ovu kišu? Pa si ti nekad izašao napolje po ovu kišu, nisi. Pođi od tebe. Ako hoćeš da uloviš medveda, moraš da razmišljaš kao on. Kao medved da budem, bio medved. Da. Eto, pođi, na primjer sad. Šta će onda radi sad napolje po ovu kišicu? Ovo Čede... nije ni kip. Ajde ovamo. Pa ja idem lagano. Ajde crni sine. Ovo je jakanje do besvesti se zove klip. Što jakanje do besvesti? Ja ću danje medveda, ti si debil. Dečko, tu je ovde, mu je stanište treba ovde. Nam, dva medveda treba nađem. Pa će najemo da je jedan tu i drugi. Rocky Mount. Da. Čuješ, brate, valjda kad poče da drži, tu je medved. Te si otišao gore skroz, u šumu. Pa gledam nešto bilo. Pa on će se čuje, care, ne, ne možeš ti da ga vidiš. Tek tako. Pa dobro mi je vitre. Da li je moguće da me saplićeš s konja, jebote bog? Si debil? Ubicanog sina. Dobar je crni sin. Jebote, dimi mi se konj, dupe mu se dimi, gledaj. Zapalio sam, zapalio sam mu dupe. Ovde nema medved, sigurno. Pa nema. A ja znam gde, znaš gde su medvedi? U onu gustu šumu onde onamo, znam. Kad si ide prema sneg.
Ona šuma. O, ti misliš? Pa znam. Dobro, ne mora da znači. Možda sad spava medved, zimski san. Viš tu krešte, nabijem ga majke. Ja pao si kod mene iskučio. Ideo, brate. Koji šta radiš tu? Krskader. Pa mo konja da umoriš, pičko jedna. A tvoj konj je crni sin, on ne zna zuba. Greg ga prati. A ako izađe medved odmah tu, brate, ubijam. Ovo je nešto tamo. Pa ne čujem ga ja, brate, znaš? Neka živuljka, desno. Desno gore. Kako uloviti medveda? Za sve one koji nas prate, sada jurimo medveda, tražimo medveda da ubijemo. Ne znam. Pa čuješ ti nešto? Lisica bila, evo. American Red Fox. Evo ćeš da postavimo onaj Predator bait. Da, i će da dođe Red Fox i će da ti pojede. Ne mogu više sa ovom se osim. Slabo osim. Red Fox, Stefan Marinković. A eto, lisicu čujem. Kako mi pišete? Čujem Elka. Ćuti. Ko brzo voziš, ne može moj konj da isprati. Pa, greh me prati, crni sin. Ovaj, koja je rasa ovaj tvoj konj? Šta je to? Pa neki, ne znam nija. Ne znam? Ne, ne, to je ona rasa za ovo. Za što se dobija kod tradera, evo ne, nešto crveno ispred nas. Čuti. Eto, jelen, pa to je jelen. Čovjek. Jelen bre debila. Idi pored jelena da ga uhvatim. Pa on ko zna gde je pobegao, jelen. Vuk. Vuk se šuglja ovde. O, ranjen, mrtav Vuk. Ranjen, ranjen. Ma nije mrtav. Pred smrt. Ne, ne, treba da mu pomognem, čuti. Jelen ubio Vuka. Lepo si mu pomogao. Ne, strelu, strelu ima, čekaj. Mercy kill, da. Ubio sam ga. Morao sam da ga ubijem, ovo, bio ranjen. Kad bi bio ranjen? I dobio sam strelu, sam dobio za kolektora, ohoho. I ja sam dobio. Šta si dobio ti? Ti si dobio strelu? Strelu, ovo. Pa kako ti tako dobiješ? Pa tako su mi dali. Pa umreo on. Ko, Vuk? Babangida. Taj, tako su mi dali. Tuto, na dobrom smo i putu, brate. Samo na tamo idemo. Izuzetno. Sa izuzetnog puta. Ovde ima Vukovi, daš? Da, Vukovi nam juče trebali. Danas nam treba medved. Znam da gde ima Vuk. Da i nema ih uvek. Ajde se kupamo malo, da se prokupamo malo ovde u vrućko. Ajde. Li, beli konj, šta je ovo be? A, to je od ovog. Li, gledaj šta je za kupanje. Beach Boys. Li, znaš ko dolazi, brate? Ko? Putin. Gde bre? Pogledaj mi iza tebe. Čekaj me, gde? Gledaš? Gledaj, gospodin Putin. Šta je opet ovde? Ispred nas. Bizon? Ma, ovo da, elk. Kako je ovde? Gledaj, ne, gledaj, ovo jurnu, ej! Si video? Pa da, ovo će da te ovo. Hajde da je u toplo kupatilo. Banje ko viljače. Evo kako dobro, brate, ko viljače banja. Pozdrav, Miki, pozdrav. Ovdje je toplo, majke. Nešto crno izašlo kad ti ušao, znaš? Pa upredeo sam se. Ti nisi usrao. Čuti.
Gledaj koji bazen. Ej, znaš da onaj karakter John, on ne zna da pliva? Znam. Davi se kad uđe, a? Znam, znam. A znam da sam u deviju rio medveda. A ozbiljno ti kažem, dođi vamo. Znam gde je. Čekaj da prezalogajem nešto. Krema je nadalo neku svinjsku. Majke mi se ovde ubio medveda prošli put. Ima da ga nađem, jebo sam u mater. Pa gde si sad otišao dole? Ne pratiš put? Pa ne pratim put, ovde ja ću da pogledam. Dobro, pogledajmo. Ma gledam terene, gledam op. Što poginem ovde, jebate. Jebati samo stenurine, jebem ti medvede i sve. Ne znam, sad će idemo ovamo, hajde. Evo razdanilo se, mora da iđe neki medved. Gle, gospodin Putin. Dobro je Putin, nešto, došli dosta na toliko. Evo ima ovde tunel. Tu se možda krije medved. I uđi, proveri. Mimi oro. Ja, ne mogu daleko, ne mogu da na nišan. A šta vam treba za danas? Da nađemo daily challenges. Pa treba klov da prodaš. Distan dobro, Grisko Savidi, Flying Beard, Skid, Perfect Pelt, Sold, Place Top 3, Show, 3 Parada, Kilo, Refrain, to je to. Pa gde je bre, medved? Klovs, a šta su klovs? Šape? Pa kanđe me. Da li imamo možda dvuka kanđu? U, neko me puca, neću. Napali me. Zaseda, zaseda, brat. Pa džabe zaseda kad imam po 9 metka, brat. Pa šta, rešio si. Rešio si. Ma dođite, brat. Odakle i ko ima bre? Odakle ne ilaze, šta je? I što me diraju uopšte? Ovo neki razbojnici. Lemoni, lemoni! Pa ne znam šta su. A ću da izlutam pa mi se kaže. E ne mi piše se. O, povlačenje! Ne veram ja to. Reši to neću, molim te. Dok izlutamo ovi drugari, vidim šta ima. Jok. Ti će rešiš. Ej! Lujol se bacio na nadmosti, vidio? Gledaj, Joe! Čekaj.
Vidimo se. Baci ga. Ali neka ide nizvodno. Nizvodno, ne, čekaj da vidim da će da dok li će stigne. Kad padne od ovo. Baci ga, ide. Evo, batio sam ga, evo, ide. Te. Evo, prošao. Evo, zaglavio se. Eto ga ispod tebe. Ode, niz vodopad. Jao, za malo da uhvatim ovog Jelena sa tri zvezdice. I oni pripucaše i uplašiše ga. Koji me ne može nađe, jebem te, vuko jebino. Op, grumen zlata ovaj ima. A, puši kurac, ima kurac grumen zlata. Pa, nugget, gold nugget, še je to? Ovaj, ništa. Što izluta ovog čovjeka mogu, brate? Pa nima ništa, open. Open, help cure. Opa, evo, dobio sam zlato, distance pređena. Tako je, Vuki. Municiju nemam, peđo, peđane. Ej, ajde uzmi nekog čoveka i dođi vam. Di bacamo od stenu? Da imamo ko dalje može leci. Čoveka? Od mosta. Ti si dečko bolestan, brate, šta rad? Dođi, dođi viš. A bre, tvoj konj je... Ovo je tvoj konj, crni onaj. Crni sin tu, ne diri ga. On je dičko, eno ga trči pored. Kao neko zdrbence. Kaska. Hajde dođe. Čekaj, pomeri konje tog od tvog. Pa, ja gledaj. Gle se glavio si se, pa li si glup dok? Zagrišo me konje i bemi. Ne, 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 ne. Hajde. Tri, ajde. Četiri, sad. Sad. Pa ti ne znaš ni čoveka da baciš. Pa si kilo, šta si? Kilo sam, bre, care. Gledaj, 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 gledaj ovo. Bravo. Vracio sam ga, ali nema ga gde. Ja ga ne vidim gde otišu. Ajde, peđo. Ajde da vidimo gde je medvedi, možda ima, još malo. Da, idemo, idemo. Ali ga nema medved, sigurno, on spava zimski sam sam. Pa sad je leto. Da, lep dan. Možda je proleće. Drvo. Cveta, pupi. Mora da imaš bagremu med, da ga namamiš. A može i lipov med. Livatski med. Ali da nađemo medveda u pičku materiju. Je li ti toliko teško da ukucaš da vidiš da imam? Nema šanse ovako da ga nađe. Oh, mira, mira, mira. Ovne, ovne. Znaš, imaš i 5 životinj isto da uhvatiš sa perfect out. Gde ću najem prst sa perfect životinj? Pa ja sam našao iz dve. Ovde ima medvedi, gde sam ja? Ne. U Nuku Libicu možda živi medved. Hoćeš tu da idemo? Putaj deo. Tu ih ima mene. Pa mi smo, znaš koliko daleko, pa to je West Elizabeth neče. Taj deo. Gde bre West Elizabeth? Pa to je skroz levo bre, ne. Gde je ta kolibica? Evo ti ovde medvedi bi imao, evo ti, 100%. Nema, tu je već ono, nežu, civilizacija došla. Če vidiš, koja je civilizacija? Neće, neće mečka gde ima čovek. Krije si ona, ne volim. Onamo znam da uvek me napadao medved, gde napadam oni Odriskol bandu, gde imaju hideout.
Gde imaju hideout, tu pored, tu su medvedi ima. Što me ne slušaš, pa znam gde, pa znam. Samo da najem to. Šta si obeležio ovo plavo, šta si ovo plavo obeležio? Pa tu idemo. Evo ovde ima medvedi. Stvarno ne znam gde, gde misliš. Ja mislim da tu možda ima, možda nema, ovamo sigurno ima. Pa da vidiš, mi možda da ubijemo i ovibre Kugora. I on ima kanče. Znam. Kad pogledaš. Ne mora medve da bude. A Vuko nema kanče, nema. Nema, on seko nokti. Vuk jede nokti. Ubijen. Svoj Kentucky sedler i sve. Obično ga čujem negde, brate. Pa, čuješ ga, to je retko. Možeš da ideš tačno gde je on. Ima na mapu. Čujem ja sad ptice, ali nema. O, ptice lete na jug. Evo ih. I vraćaju se. Uh, jebaj mater. O, zečići. Zeca mi je bilo mnogo teško da ubijem sa ovo, sa tri zvezdice. Nisam imao pušku. A sad što mora biš, u Vormint? A... Ona kao da ima to neki kalibrk da mu ne ošteti mnogo krzno, znaš. Malo kalibrk? A, izgleda. A one manje životinje hvataš sa one male strane. Onda im ne oštetiš krv. Naučio si sve, evo te ovog. Brate, ja sam došao tu gde ti pričaš, tu su samo neke stene, nešto. Pa tu su me gledi. Zaglavio sam se u stenu, naravno. Tako kad ne znaš. Znam bre, setio sam se gde ima medvede, evo. Gde ima medvede? Gde ima četiri one kuće. Četiri, da pogledam. Šta je, zmija bila iza mene? On se peljo čuje kako rži. Evo i ovde sam nalazio medveda isto. E, baš ovde sam ga nalazio. Eto ga, brate, medved. Si ga čuo? Da vidim. Ja ga čujem kod tebe, da sam ga čuo. Kod mene? Da. Ma ja. To moj konj gleda. Tina, gde beš ima medvedi? Pa grizli se. Ma nemoj. Ja malo nisam nigde našao. U grizli se, ma nemoj. Ko se zove na Erija? Nema, ne uzvraća ti to. Ne uzvraća? Buki, ja sam te čuo, ko što za Vukija. Za Bukija, pozdrav tio. Čuo te pozdrav za Vukija. Pozdrav za, za tiju zmiju. Gde se tiče, sređen. O, level up, 36. Hvala ti, igrici. Vamo, koliki je.
Znaš. Laps. Ja ću dalje medveda, ti ko ćeš. Ma laps, pa ja sam došao gdje si ti rekao dođem. I? Nema ga mene, i šta sad da radim? Idem dalje. Da planinarimo gdje uz planinu, šta radim? Svi, što ću ga nađem. Pa dobro, čekaj bre, mom konjiću bre, hladno i gladan. Mora da mu damo, šta mu damo, šargarepe. Sena, daj mu sena. Više voli šargarepe, ali i seno isto voli. Ej, a meni ako izađe medved, ja sa šta da ga pucam? Sa dupe. Sluki strelu. Jao, jao. Of. Ima kao na repetitoru sam se popao, nešto slično. Nalazio sam ovdje medvede, znaš? Ma ima da igramo ovaj live, letni dan u podne. Sutra da. Da završimo do ove neće. Što li sam ubio? Eto ga medved. O? Kod mene? Da. Nije. Pa šta se čuje to? Ovca. Pred klanje. Jesi vidio što imam čizme kao pancerice? Si ti blizu mene pa čuješ? Ma čujem te na ovo, na televizor. Ej, si vidio sedlo što sam kupio, malo. Potrošio sam $1000 već. Pa kad imaš pare, boli ti kurac. Ovo je njih konji, ali ne i medved. Kentucky sedler. I ovdje sam isto jurio medveda. Ovaj deo, baš se sjećam, brate. Ama ti si ga jurio, ga nisi uhvatio. To su dva različita pojma. Mora da budeš direktno. Čujem ga levo. Neka ptica Cheddar Wax Wing. Šta li je to? To si čuo kod mene konja. Nisam čuo kod tebe konja, čuo sam ovdje. Uvijek i moj konj sa sanka. Nervira me što čujem tvoje ovo... Ovo je televizor i ne mogu da čujem svoje, meni se utiša, a ti mi se pojačaš. Aha. Dođi ko me da se slikamo, da viš ko lepo gleda. Si daleko od me, koliko si daleko? Nisam ovo, tu sam. Ovdje je ovaj kamenjar, tu su medvedi. Dođi gore da viš, brate, šta je. Dobro ću dojem, dosta na sime, brate. Čekaj. Nema tu, prošao sam sad, džabe gledaš.
Njega rem. Jesi ti prošao? Rem kao Dodge Viper? Ti si prošao. Možda da neki panter. Jao, mamicu ti jebem u pičku, ti jebem. Ko te ubio? Kurac mu ubio. Pa medved ko mu ubio. Stvarno? Pa ne, ne stvarno. Ja ti kažem... Ja ti kažem gde... Nema potrebe, sad ću da ga ubio. Pozovi brata. Ti kažem gde imam. I ti će da dobiješ sad zlato, a ja ništa. Ne, već sad. Ču se snađivi. Ja sam... nešto strugić. Ja sam ga izgubio, brate. Ispod tebe neki krug, znaš? A, znam. Šta je? Pa ne znam. Ili medvin krug. Juri medvin. E, ako ja ubijem medvede, mogu ja da uzmem kanč? Uzmi. Pa ja ne znam gde je medved sad. Pa evo ga možda na ovaj krug. Ma nije, bre. O, neko putuje brzo. O, neka kočija. Gde li sam se ja pucao s medvede, brate sam? Kidnapovali bre nekog čoveka bi. Pa spasi ga. Pa... Dobro bre, miran bre, miran. Gde sam pucao medvede, be, brate? Evo ga. Crnca bre uvatili bre, znaš? Ode si. Ništa bre, ni da mi kaže hvala, ništa. Mora da je bio isfrustriran. Pod stresom. O, gold plate buckle. You have found an antique alcohol bottle. Ove alcohol bottle ste... Complete. Brate, da li me se... Da li me se bava, pucao sam ga ovde i nema ga sad. Znači, Medo te rešio. Aha. Ja tačno znam da imam medvedi, brate. O, dođi meda, dođi meda. Kako si ga na... Ode meda! Tako je meda, ne. Hvala ti za šapicu. Jao, jao, sad ću da je prodamo. Jednal sam uzeo se. Aj, je pušio. Ja sam debil. Pa to je sam... Pa možda nije to taj. Pa taj, ranjeni. Ranjeni ono. Evo ti ima ono krzno ko ćeš dupe. Pa koji će mi kurac? Ja ti treba. Da ti dupe drzno. Jao bre, medo. Treba pomoć, da nađemo drugu medu. No ja ću nađem sa drugu. Ja sam i tog našao isto. Pa ćeš i ovog. Evo ga bre, pored me. Dođi, dođi, stvarno pored me, ne zemam se. E, vidiš gde sam? Vidim, čekaj da pale mi vukovi. Ma manji se od vukovi ide medved. Ubio sam ga, dođi i uzmi šapaj. Ja nisam ubio medved, samo da znaš, ubio sam malo pre kravu. Zemala se. Dođi iz lute, ajde. Pa si ga uzeo šapu? Nisam uzeo. Pa uzmi ga, uzmi ga baš, šta će mi?
A uzmi je da je prodaš. Pa, ti si rešio misiju? Nisi. Nisam, ajde imam, ja sam, ću da prodam one pet krzne. Gde me? Evo ga vamo, evo. Oči će ti stera. Oči će ti stera, evo ga. Pa to ja ću sam ga pucao. Jeste, prepoznao si ga po ovo belo poleće. Pa brate, neće više. To je tvoj medve, ne mogu da ga uzim. Ej, jebak. Mogu, šalim se. Pozdrav Žikara i Gnjurci, pozdrav za braću Renđelović. Kako si ga ugulio, brate? Kao? Što si bacio? Koje sam bacio? Šta treba, prodamo se? Nisam, evo kod mene krzno. Evo ga još jedno krzno, bre. Ne, zemavaj. Majke mi gledaj, imam na leđe još jedno krzno. Ja ne vidim da nosiš na leđe krzno, života mi ti kažu. Me zemavaš? Života mi, evo pogledaj sad u live, pusti. Evo bacam, gledaj, baci krzno. Ne, evo to da, ne radi kod mene, majke mi to, života mi. Ne zebaš? Života mi, što ću te zebavam. Evo imam krzno, da, evo. A, imaš ga, stvarno. Ali ni od medveda. Ali pokazujem još jedno krzno, znaš? Da, dobro, šta će mi tamo na put? Ovo mi tri... Hoćemo li idemo da prodamo to? Dajde. Eto ga, levo. Šta ste? Čujem nešto. Ajde gubim. Treba meni treba šapa. E, ubio knockback. Čekaj, ja ću gubim. Ubio. Ubio. Ti. Ovo nije taj. Nije taj. A ovo ima lepšti brz. Ne vidim, neće da beš. Gledaj, kao mali, ali brz. Šta treba, ptice da ubijemo isto? Da. Ubio sam sovu, jao što mi je žao sad, majke mi. Ugla. To, ajde. Smanjim u zvezdicu, udari u mene. Čekaj da vidim da li imam. Već pet. Peki, ajmo, idemo u Valentine, neću imam u Strawberry, ne zvira me tamo. Put. Našao Nenad. Ne mogu da idem Nenad, treba mi još jedna životinja, perfektno. Pa dobro, ajde. Tu se maje. Tu se majem i ja tu. Uzmi, tebi treba pet perfektne životinje. Pa treba mi, gde da nađem sad pet perfektne životinje? Nije perfekt. Evo ovdje ima bakalije. Možda da je na farmu, sad ću da im uđem u ovo. U tor. Ne. A? Gde nema prije? Možda imaju neku kravu sa 3 zvijezde. Nema zatvorilnih u štalu. Ovi brate prohorni, od 10 nijedan nema ovo. A prošli, pustio sam ih sve. Nijedan nije ovo. Gledaj, pade mi krstić. Što ne gledam gde ide. Ma kako sam ja loše izračunao?
Nema, evo ga ima. Evo ga ovaj. Jel hoćeš da ti dam krzno? Perfekt. Dođi. Jesi gubio? Jesam, dođi. Ja sam kuljač kao bizin tatko. Daj, daj, daj. Pa jedan ti ga tu. Ajde idemo da prodamo to. Ja vidiš ovde, znam da ovde ima medved ispod ovo, ovde je ovi od Driscoll Band ima kuću, vidiš pravo. Od lavandicu ti? Da. I pa onda... nije ona kuća ona gde sam te slavio još. Nije, još, kuć, još je kuća ovamo. Još je kuća... Pa... Ajde stavi tako da idemo do grada. Pa evo je kuća ispod. Peđo. Pa ja ti kažem da je tu negde. Gde hoćete idemo, u Strawberry? Od koje ne bliže igra? Pa bliže je Strawberry, ali treba se bevamo po planinčine. Ajde u Strawberry, tamo ima i ovo taman. Ima i ovaj kurac, ima i Bounty da igramo misiju Legendary. Moš, moš, slažem se na tom. A i pao mrak može da prenoćemo u kafani. Da pravimo i klinku zadnje. U kafani roko do svanuća. Evo, gde imaju ovaj kuću. Od riskovi. Ej, uvijek se spanuju, znaš tu kad ovo igram? Pa nema i sad. Ma nekad igram story mode. Ako sam ih počistio, uvijek piše tu enemy. Pa. Ej, mislim da znam koliko konja da kupiš. Što misliš, znaš? Koliko konja treba da otkupiš? Kog? Ima onaj crni, jedan lep standard bret, veliki. Piše taj. Ovaj je bolji, bolje karakteristike ima od standard breta. Misliš? Da, pa znam. Za pojedu stranicu ima više. Koliko ima taj bret? Pet, četiri valjda. Upa, nije lošan. On ima bolje od mog onda. Nema me bolje od toga. Ko nema, po moje nema. Nema. Ma nemoj. Taj ima 6-7 ima. Moj? Ima... 2... 5-4 ima manje. Moj... Ovaj crni sin, American Standard Breed. Pa vidiš da ti to Standard Breed. 5-4 ima moj. Za kome ima Standard Breed? Pa nije ovo moj konj onaj. Kako brini, pa čiji konja voliš? Pa dva imam crna sina, sve su, vrlo sam uzeo pogrešno. I imam onog... Kako imaš dva sina? Jeste, jeste. Dva sina imam crna. Biku i gibu. Oni su bliznaci. Gledaj, na čepar udar jebem, ti čepar da ti jebem. Za zdravlje. Kako ste proveli za Halloween? O, nikad više neću da idem tamo. Što? U satanski praznici? Dva sata sam čekao red i na kraj kad sam došao na red nije mi rekao izvini zatvoreno. Izvini satana. Kevo satanu. What can I do for me? Suck my cock, cock sucker. Vidi 10 pa strpi. Imam perfect pelt odakle, od opozuma. 25 dolara mi košti to 3. Samo napred se. Dobio sam zlato 20, a? I ja sam dobio.
Tako je bre, tako je. Club Reward 66. Čovjek sa srca 2 i pečenicu prodaje malo jo. Ohoho, daily challenge. Čekaj da časim da pišem, brate, upiša se. Nešto mi... Totalno neprofesionalno sa tvoje strane, ali evo. Pa nije pravo neprofesionalno. Pa kako nije, pa piše i u flašu, brate, šta? Pa piše i ti u flašu, laj da piše ispred ljudi da vadi patku. Pa, ti samo glava ti se vidi, nije mi je dole. Realno mogo si da se ispišeš. Pojedi, to hoći. Totalno neprofesionalno sa njegove strane. Ali šta ćeš, takav ti on. Medved. Collect deliveries. Ooo, treasure map. Hvala ti za mapicu. Neđo nema tu mapu, opet će da plače. Nema zlato za debelog. Neđo! Kaži! Dođi vamo, Neđo. Pa ne dole si. Evo pored tebe. Dođi da te zakačim na čengele da visiš. Kao ve? Dođi kao vepra. Da se ocedim. Čekaj, uzem me municiju gube ovamo kod ovog. Nemam ništa od municije, bote kurac. Zdravo ve, prijatelj. Ovo neka kočija je došla, brate. Kočijaši. Čekaj, stavi, moram da naručim municiju. Pa šta će ti municije, bre? Pa nemam, bre, nemam municiju za ovo. Za repeater nemam. Kvi su i ekspres? Ovo, ti su najbolji, ja njih koristim. A? Pa, ekspres kupuj. Kakva ružna kiša, jao, ide nešto, jel ima bre ovdje kantina neka? Ima kao fana bre uopšte ovaj grad, nema? Kaži mi, a... Kako je to grad bez kafanta? Rifle cartridges, rifle cartridges, shotgun shells. Nakupi samo ekspres. Uvijem se tjeri. Daaa, valjda je ovdje kafan. Ovdje je možda kao hotelče. Treba mi jedenje neko da kupim, va. Evo našao sam krekeri. Gle, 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 i biskvit. Pa jedi. Pa jedi bre konje. Pa neću, ja sam... Juče sam igrao pa sam imao mnogo mesa pa sam pržio cijel dan. Pa imam sigurno 30 pa 14. Neću, prepariran si ovde. Gde ve? To je da viš. Gde si ti, u hotelu? Dođi da viš gore. Dobro, evo sad ću dođen. Jao, treba mi još $70, brate, mi fali. Nemaš pare, a? Još $70 fali za ovo. Dođi, braća ti, daj. Čekaj, stani. Kešu sam, daj. Čekaj da uzem post office. Ovako tebi ti te pomogne, brate. To. Znaš da pojavili se novi mamci, brate, to je dobro. Kakvi mamci? Pa novi mamci imaš da kupiš. Za Ulime? A... Još sam uzeo, šta sam uzeo? Hair pomad. Gle, ja. Zastavim. Kako to zastavim? A ne možeš mi ovdje da prenoćimo, debile? Ne može, ne može.
Čekaj da namažem kosu. Gle, gle, gle. Li, začešljao sam se. Ali za to može da protalaška, možda je ušte. Nema ništa, be, pa znam da nema ništa. Prekeri, kako nema ništa? Pa nešto Cigare. Ima negdje, nešto ima. Kako, tu skoro svaku sam uzeo, o, džinca naš. Ne, kokain, gam. Eto, šta ti radiš, Umar. Drugiraš se? Če čuju ovi zgajz da se drugiraš, će te izbaci. Suspenduju, da. Propali narkoma. Sergej Trifunović, propali narkoma. O, snake oil. Moonshine. Koja sve nađe? Zašto je, gdje si vjeraš, zašto je moonshine? Brlja. Mesečno. Brljava je, brlja. Brljava rakija. Hoćeš cigaru? Gle, stvarno ima bi ovdje gono. I hor stimulant. Što si došao u moju sobu onda? Pa da ti podunim cigaricu hoćeš. Neću, ne pušim. E, popiješ? Ma ne pijem, brate, nešto da raz. Grušica me neko gotila. A što ne zatvaraš ove fioke? Cigar sam baš. Pa ne zatvaram ni kući fioke, sve ako ne zatvaram ni igricu. Pa nije lepo. Evo ti ketriđi za pušku kako treba. Ja sam pun, kao oko. Ne mogu prođem u tebe. Pa došli si debel. Nisi bio med pila, u autobusu bi bilo. Evo vrata zatvorena, ovdje se jebu neki sigurno. Ajde. Ko si prošao kroz vrata? Kroz vrata me, kao duh. Ej, evo preparirali te, pogled. Znam be, medved, vidio sam. Spušiš mi kurac. Evo je mačka, debela mačka, gle, gle, gle. Jesi vidio? Vidio sam, evo. Gle, kako je, kao Garfield. Čekaj, American. Domestic cat. Sigurno neće popiješ ništa. Neće, vacar. Ajde, idi uzmi balti. Da. Kako? Što mu udari s konja, be, evo te, pušim cigaru, čovječ. Gledaj si, brate, odletio. Pa vidim. Ko? Aha, lopov, Tobin Winfield, Peđo, gledaj ga. Igraj neđa grame, sad ću te pozvati za 2 minuta. Moonshine. Brat od Sunshine, Moonshine. Moonshine. Brat od Sunshine. Tobin. Stami na bar. Thank you.
Našao sam u satove, šta je ovo? Bio je ovdje Tobin. I šta sad? Gleda se blokira, brate, šta je bilo? Ti me čuješ, Nežagrame? Blokirao sam se, dođi, razblokiraj ovdje, udari me. Kako da te razblokiraj? Pa ne znam, kliknuo sam ovaj kluz nešto, to dokazno ono. Majke ma kakav mi. Kluz me, dođi vam, ajde. Pa ne mogu da idem, da hodam, udari me. Ne mogu, majke. Života i ja sam se blokirao. A nisam sam. Čekaj, stani, znam šta ću ti uraditi. Mora da iskvarimo jedan život. Dari čekaj, da pomerim konja. Znači da bacim struju da te prodrvam. Ja, nemoj, molim te. Ej, vi ovo volim, šištalice. Bakljada! Pomirio si se? Ma ja ovo je blokiran sam. Života mi. Čekaj, stani. A probaj još jednom. A sad? Blokiran sam me. Idem do zemisiju, ajde, znam gdje ovaj, ajde. Možda kad počne animacija ću da... Da, evo, počne animacija. A šta bi ti bez mene, brate, šta? Evo ga pucam, gledaj, gledaj gdje sta podošao. Ovaj opet će nam baci ovo, droge. Nije taj, gledaj. Političar. Vesić, dođi Vesiću. Političar, nema priča što gleda nas. Ko nas gleda? Vesić. Po nas gleda, Vučićevci prate, brate, pomno moj kanal. Si vidiš, mali? Dobro, zabavaj se ti. Samo ti bude da blokirali me. Pa boli me kurac, ja nemam ništa sa Srbijom, ovu priču, šta? Nemam čak ni onaj matičnjak broj. Oduzeto mi je sve. Zatvarali me bili kao Vučićevog brata, nisi imao ličnu kartu. Šta kaže ovaj će nam... Političar će nam... Nešto. Namešta nas da nas ubiju. U stvari ne namešta nas da nas ubiju, nego treba nešto ispod neki kamen da uzmemo kao. Da nam da dokazi, a ja bih ga odmah strpao da ga vodim Vučali. Ali ne može. Napni pištolj ima da bude sad zajebano da ga štitimo. Ne sve da pogine, znaš? Dok ovo, dok ne uzmemo to ispod kamena. Posle može da ga ubijemo. Šta sam ja ovdje, zaštitnik? Čekaj, mora da se presvučim. Ne mogu da idem ovako. Gle, ne mogu da se presvučim. Ne moraš, nema presvučenja. Pa kako sad nema presvučenja? Pa nema, care. Pa smanjuje mi se health, neđu. Što ti smanjuje health? Pa zato što mi vrućina. Užegio sam se. Ti žega na gestapovce malo. Šta je ove, bak? Beži bakalija. Kakav si, brate? Što čop... si bio sad? Nisam ga bio. Neka čopa malo. Čopavac. Ako te uvati ona srpska častica... Koji me uvati, ovaj brada? Da te nauče kako da se obhodiš prema životinjama. Pa srpska čast ili srpska čast? Sa B? Pa, sa B, sa B. Znači nema palatelji... Palatalizacija nije urađena. Pa nema, ne, oni ne veruju to. Jednačenje suglasnika... Jednačenje suglasnika po mjestu tvorbe. Ne veruju to. Bože, bože. Sad će izađu, evo i ovi slinovci. Neka izađu. Odavde negde. Pa gde ste bre do sad, trebali su već izađu, ma i... Ne smijem. Evo i levo izpada, evo. Kriju se bre. E, juri bre ovog našeg gdje je bila bre. Če pogine. Pa će pogine.
Kakav debilitant. On se bre uplašio, bre. Ba... Ba, kako iza, iza, parkiraj sada, parkiraj sada. Dođi ovdje. Zauzmi neki kamen. Uvijek šta im rade konji, brate. Ovo ide ako. Ode šešir. Izgubaj. Šešir. No, koji? Onaj, bane, gara visoka. 6 dinara, 20 kopči. Šta ovi konji, bre, kod mene, ja kuri, gledaj. E, znaš šta ćeš sada radimo kad ovo? Kad ti se ovo utiša sve. Ova gula cela. Da lutamo. Lululul. Nemoj još dijet kod ovog. Sveš. 5 dinara 20 kopči. Da imaš crne oči. Li, svi mu zlatni satovi, brate. Sve Rolexi. Ovi... Na peli Rolexi. Da, ovi se hoće da ga ubiju. Ajmo dole. Kako ovaj ode? On nije, znaš? E, znaš šta radeli? Ovaj ovdje me debil. Juri ga, pa juri ga! Moram reći, idem dole pored reku. Boji što ga pucali, znaš? Ima još. Levo, levo, pust, nema veze, nebitni su, nebitni su. Nema veze, ima da i lutamo. Nema, on krenuo bre, ide debil, debil. Ovo jeba te. Požuri. Žuri me. Sad će nam navučeš policiju na vrat. Koji ti kurac? Nije pobegao me, viš da... Rija, Rija! 1-3, 1-2, mikrofon mi radi. Ne volim te još od onda kad sam bio klinja. Je, je. Ti si penja, znaš koji? Bull Adriano. To ti možda budiš, ja ne slušam viš. Šta slušaš sad? Operu? Ne slušam fejke ribe, ne slušam fejke ribe. Sa Alen Cakić, Živo da stane ne sme. To je dobro, dobro pesma. Šta ti je bre? Ili sad će pucanje, ooooooo. Mnogo glupo, znaš? Šta? Gledaj ga debil, sad će sa sve strane da nas napucaju. Idi dole kod njega, ja ću odjesto. Sadam, da štitimo dosku. Idi ti uzmi šta treba se uzmi. Ja ovdje na otvoreno čekam. Ti budi tu kao mamac. A mene dubio pičko jedna. A evo i mene pucaj. Ajde, uzimaj to. Oli, glava mi. Prse pa već. I ne da metak je ubio lik. Čuvaj ga. Brato, dakle pucaju, ne vidim me, znaš? Ma, sa sve strane pucaju. Stojite tu pored. Sakrite se samo da vas ne ubiju. Preko puta reke možda ima, tamo negde pogledaj. Pa vidim... Ovo, me roknuo je ovdje. Si mrtav? Nisam mrtav, ali sam na putu. Evo idem da gubim. Popio ove majmune. Uzmi taj dic. Mr. Dic i Crazy Eyes. Ponovo ja. Pa gdje je dic? Gledaj. Pa ispod kamen bre. Indeed. E znaš šta sad mu radiš? Zaveži ga. Pok taj. A? Zaveži ga. Udari ga slobodno ko zaveži. Zemam se. Neće ba ga da udarim. A uzmi, uzmi ono, uzmi ovaj... Laso. Ja, laso, laso, laso ide, da. Uuu, a dobro, vezao si ga. Stavi ga na konje. Imam samo ovaj život jedan. Što bi rekla Ana Bekut.
Lancaster ruke. Ključ u ruke, mobilni u šaki. Pa što ideš tamo? Ne tamo, idi prati put, molim. Što? Veruj mi, znam što ti pričam, samo prati put. Što ne bi presekli evo te ovog? Ne. A možda ima igra... Prošli put sam se zajebao. Ima, oni dolaze. Ja ću te štiti. Uj, od napred dolaze. Rešim te od napred. Samo po put ješi. O, evo ga, srče puši. Evo se čekuš. Evo da... Uvo, ode mu se šišić. Peki, pucajmo negde, brate. Pa pucaj, brate, odazad. Štitim ti leđa. Sve, čekaj malo. Cepaj, cepaj. Cepaj, cepaj, ajde. Od levo. Ne vidim još. Evo, napad. Pokidamo im glavice. Levo vozi, iza vozi. Mene. Gledaj ovaj konj, brate, stao ovdje ispred mene. Vozi. Luj, kakav sudar konja. Kažem ti, evo, vi ekspres metkovi, brate, razbijaj. Brate. Ali, sve sa regular bolje nišani kao, znaš? Ne. Precizniji su ekspres. Jesu. Odek samo u glave kide. Šeširim s tim nosom. Pa kao da su, da su manji, znaš? Oštri malo, pa, znaš? Da. Brže nekako dođu. Ekspres. Jel taj kao umreo, neđo? Koji be? Taj tvoj. Nije bre. Ne priča nešto? Ne priča ništa. Kako on je oklembisio glavu, kako on je umreo? Pa je ono gubili, brate. Ne, realno više šansi ima ova koda preživi. Sa nama. Ne može se i sa nama. Pa ne znam, Pepeđa, da li umreo, će vidimo. Pucaju me nekakvi. Da idemo kod ovog ludog šerifa. Da, nije. Gde nije umreo, gledaj, bacaš. Pa bre, on umreo kad sam ga zavezao, znaš? Kako bre? Pa tad postao crven, majke mi. Pa ubio si ga tad. Pa čim sam ga vezao, bio sam ga. Čim si pokušao? Znači da si hteo. Znači ne vezal, parice su tu, parice. Nula, tri je zlato kada bi bilo. Šta misliš, peki moj? Dobri moj peki. Peki moj dobri. Peki može. Medvede. $51, 0.32 zlato, kao sam znao. Bounty Hunter rank 5. Hvala ti, Vera. Ti napreduješ. Neverovatno brzino. Šta li dobijem za rank 5? Mogu dobijem bolt action rifle i kakva dobra puška. Novi šator. Ne pušku bre, dobijaš samo skin, mislim, za pušku. Prstenje, da. Prstenje, novo delo, Bullard, $340. Kupi prstenje, ono, molim ti. Šta će mi, pa ne mogu sa zlatom ga kupujem. Ne, ima sa poenije. A, ne. Ja mislim da ima sa poenije. Ne, zlato, brate. 5 zlata košta. Znači, 1.40 mi košta, treba, brate, za ovo. I šta imamo? Tracking arrow pamphlet. Zviždujuća strela, ajke mi.
Sedlo mogu da kupim, mogu da kupim ovaj bucket, šta će mi, koji će mi kurac, sa zmijske glave. Ovaj pojas mogu da kupim. Ne, Džoze, znaš šta još imamo za misiju? Šta? Da ubijemo tri čoveka sa rajfom. Ova, obično. A? Plera, plera. Collector, Bounty Hunter. Da li ima neki bounty ovdje kod ovog? Club Reward 48. Šta sam dobio u Club Reward? Ništa. To je kako delo, veteran. I gledaj, na 53 što imamo delo, brate. Šta a, ovo za Crips, za Crips. Ej, pa što bre ležiš u kaktusi? Da li si me zavezao? Ne. Ne, udario sam se pa si pao. Ajde vidimo ovdje šta ima od misije kod Lulog šerifa. Smrt, smrt, smrt! Si retardiran? Ajde. Ivan Orlov, hoćeš za Ivan Orlova da im ubio? Hoću. Li, gledo. Ivane, Orlove. Ej, gospodin Putin, vidio. Привет, как дела? Хорошо? Ах, стыдячко, ретард. А видишь, что я конь, брат? Си видел седло, что сам купил? Погляй седло, молим. Видел. Погляй, колко лудачко сам купил седло. Crveno. Pa to je ovo od za ovog, za Bounty Huntera. Nije za Bounty, ono seljačko, nisam kupio to. Aj se video, pogledaj, dođi viš, dođi viš. Pogledaj. Video sam, be, si retardiran. Ajde idemo da ubijemo ovog, Solomon Foley. Gledaj me, gledaj. Ma ne zanima me, ajde me, boli me kurac. Aj, što si ljubomoran? Pa ljubomoran sam. Imam bolje sedlo. I bolje konja. Pa da. Bolje ne sedaš. Kad bi mogli da se teleportujemo tamo. Šteta što nismo ovi učlanjeni. Mišica kupuje vodku za rođendan, mi je pitao, imaš 18 godina. Li... Tijeni nisu dali da kupi prošli put. Al dobro, tu bi trebalo da se znate. Gde u stvari kupovala? Ma ne, u ništa su god su otišli. Nešto imamo iza peđo. Mora da je zmija bila. Ili kuglar. Yes. Evo ti ptice, ubij ptice, ako nisi ispunio misiju. Pokreni se. Evo ti gore iznad me. Požuri, požuri, požuri. A žurim. Ajde! Ti ubije, ja ću da ih čerupam. Zakazan. Gledaj, mogu da ubijem pticu, be. Hvala, kurcu. Ajde, idemo. Ajde. Ne, daleko idemo. Pa nemam pojma, nisam video. Uuu, ovaj, na, bre, ispod Tumbleweed. Pa šta radi ovaj ovdje, ovaj pobegao, brate, od svih. Čim je ovaj ovoliko daleko? O, u neču, ovdje ne može da se spustimo, znaš? Znam. Prvo ljudi. A, oko. Humpty Dumpty jaje. Nervira me, ovo me najviše nervira ovdje, znaš? Pre, ovdje treba bez... okolo. Evo ti oro. Izra me, viš? Vidim. Vidim, Mimi vidim. Oro. Evo je šalno kondor, iz... kondor, kondor, brate. Čekaj, stani me, ti da ne li bio pored. Ja ću da ga pocepam. Iznad mene. Požuri. Abe, te smaram, imam još nogo da iza. Ti si gubio. Gle koliki je, brate. On veći od mene, bre, kondor. Da, brate, kondor.
Jebali me kaktusi. Kaktus Jack. To neka igrica beše Kaktus Jack. Ne, be, neki film. E, znaš koji film treba da gledaš? Wreck It Ralph. Wreck It Ralph. I prvi i drugi deo da gledaš. To je, brate, crteni ubija. Kad hoće da postane popularan na YouTube, da bi zaradeo pare da izbavi drugaricu. Glitch, zaglavila se u neku igru. U glitch? Ne, ona je glitch, tako se zove. Zato što je ona glitch. A oni su ti junaci iz one, iz mašine, znaš. Što se obacuje žeton. I povezali nekako one internet i ušli u internet, brate. Evo ti koza da jedi. Gde je ovaj stvarno be peljove? Pa ja sam ti rekao tamo iza Tumbleweed, ispod. To je daleko, brate, daleko ima da se jaše. Ovo je, brate, kao... Dugačak ti je live kao bilo jednom na divljem zapadu. 3 sata traje live. Harmonika. Kako baš ide muzika? Kako bio prenik. Evo nije ga ponavljio non stop, onaj Pink. Bio malo. Ne, Pink ne. Fest. Nije be na Live Game-a, nije na Pink Fest, na HBO bio. Je bio Vučić, možda? Ne. Na Pink. Ko je taj? Ko je taj Vučić? Ne znam ko je. Gospodin Vučić. Ne znam ko je taj. Znam onog Vučića iz Knjaževac što ima kamenolom. A ne znam njega. Ne bre, mislim na ovog vrhovnog vođu. Ne znam ko je taj. Da, evo ti ovde pošta. Ili treba strela? To je kondor, ok, kao slepi miš je bavno. Ok, kao slepi miš bre, kao konj veliki kondor. To je najveća ptica na svetu. Moj nemoj. Ja mislim da ima 3 metara raspokreva. 3 metara somota, gledaj kuk je. Ne, ovo je kalifornijski kondor. Aj neče. Čekaj, ga očerupa malo. Mora da vede u kuću, Peđo, će pobegne. Idi ti njega, Juri, ja ću video u kuću. On ga nema, ti si gubio, Peđo. Ma ja. Ovde je bili neki seljani ovde u to, njih sam pobio. Nije valjda on bio među njima. Stranger? Nije Neđo, juri ga! Eno ga! Vidim ga. Tek sad se pojavio, znaš? Aaaa. Idi ga, juri, ajde. Idem po konja, stani. Ovaj pobeže mi konji, gledaj ti ove. Jel će da ga stigneš ili idem po njega? Trčim, brate, evo, pošao sam. A gde je on be? Na tamo, gde si iš? Vidim. Ti bez konja ideš? S konja idem be. Si naporan toliko. Pa ne, gledam da li da sedam na konja idem ili da si po lutem ovih veseljen. Lutaj si, a ja ću da im jurim čovjeka. Jao, gold bucket. Moji bogati seljen. Health cure. Jao. Arrows. Ovaj s konja mi pobegao od pešaka, mora da je s konja. Ne znam, brzi, a? A. Ne ćeš sigurno da ga stigneš? Evo ga ispred mene, vidim ga na konja ide. Your target is escaping. Tako piš. Gde si mi Ivane Orlove? Orlova muda. Pao si. Nisam pao. Moguće da si pao. Napali me peki.
Pa, brzom brzinom ide, ako mi veriš. Ali mislim da si slekao, no. Moraš sam da rešiš. Mislim da si odmakao baš daleko. Šta momci imali ovde? Šta smo mi to imali ovde? Dobro, već gubio? Je, nisam gubio, tu je živio. Ajde. Ne, možeš se popneš na konja, kao boj. Ej, ja bi da sam tvoje mesto uzeo bi da vozim oni konji. Zavuč. Putkovi. Što ne kupiš onaj nije skup, 100 dolara može košta. Onaj vek što ima za Bounty Hunter i konj. Sa resici. Ispao mi ovaj be. Da, ispao je. Pa će ga... Kao boj. Da, naravno da ću. Ajde. Evo ga bre, Orlo. Orlo. Evo, evo, evo. Napadaju me, napadaju me. Oj, divni konji me napade. Jesi izlutao neđu ovog orlova, kažem? Jesam, jesam, da lute ga. Trebao sam ja za misiju da ga izlutam. Aj, vozi ti. I šta ako me napadnu i ubiju orlova? Pa neće da napadnu. Evo sam iza tebe. Ajde požuri. Dobro, lutaj to, ajde, evo, blizu se. Ne, evo što lutam god tu. Evo, gospodine. Možete da prihvatite ovo svinje. Možete preći voždu ulicu. Bounty Hunter completed. Ali još, fali mi još 70 centi, 70 zlata, 0,70. Zašto? Da idem za ovaj, za kolektor da budem. To ćeš vjerovatno u sljedećem live-u da postaviš. Šta, kolektor? Da idemo sad? Da. Pa mislim da ga zajebem, a? Pa dobro, možeš. Imamo ono nešto blizu ovde. Nema ništa. Nema da u nedođi ubije ovaj na kraj mape bi. Stvarno. Ima ovde ni ovaj Benedict Point, tu ima neki ovaj Bounty Road. Pa li će idemo da Bounty? Ajde. Ajde možeš taj Bounty pa da ga zajebem. Ajde, baš. Realno izigrali smo se za sve pare. Ističe mi vreme. Luka, gotovo, isteklo ti vreme. Ajde se trkamo tamo. Ajmo da rešimo kuću gde ima. Suvi, banditi. Da? Evo ti pokazava mi hideout. Idemo da ih pomlatimo. O, idemo da ih očistimo, ajde. Ajde kao prvo malo da se šunjamo. To oni su gore na brdu. Tako da dođemo tamo. Ajde da ih koljemo. A ne mogu da ih koljem, nisam vičan tome. Nisam veliki koljač. Ja si lazim s konja, idem pešak. I ja isto. I ja isto. Nego mora da zuzimo negde dobru busiju. Nema da zuzivamo, sad ćeš reći, dolazim i bacam im dinamit. Da su moćni?
Da. Ajde, ja ću li bacim. U 3, oganj. 4, sad. Bacio si u oganj, dimit. I ja. Lili, gle šta su, brate. I od ozgo dolazi. Desno. Lili, evo i od ozgo. Kolegi Meksikanci. Bambuča. Gusta mi magla, ništa ne vidim, brate. Ovo i po 10 centima je, baj mater. Predao se, loka. Pa šta se predao, sad će da ga lutam. Egzekuciju ću mu dao. Sedi i buca malo. Gdje sedem, gdje? Koji ću kurac? Počisti ovo smeće. Pa počisti ovo smeće. Dođi da mi vidiš, molim te. Dođi, čekaj, molim te. Čekaj, nemo ovo nismo izlutali uvi ovdje. Svi im bacili dinamit. Ajde, me boli me kurac uviknuti. E, pa ja sam našao mapu s blagu, debile jedan. Nemoj di lutaš. Pa imam mapu s blagu, našao sam je. Moj da lutaš. Lina, pio sam. Boli me kurac. U, ovaj warma room, jak. Jak, jak. Pucam u brašnu, šta pucam u brašnu? Gde su bro vidi zlata? Grumen zlata. Ovo je ovo, ajde me lute ga me. Žmije prisuj kinje. Pa gdje si pobegao predraži sine? Pa gdje znam, napio sam se, pa evo. Aleluja mi se sve. Gle, neće da jaše kad je pijan. Neće, ne sme. Ne možda voziš pijane baga. Dobro, ima tu logike. Nije ovo moj konj, jeste li moj konj? Dođi gore da vidiš šta radi. Ne mogu da idemo da radimo shoot bounty, mi si idemo si. Ma, mrzi me, ne mogu. Dobro. Ništa, već se odjavimo. Bacio sam se sa konja crnog sina. Dođi da vidiš šta radim, pogasi live. Evo dolazim. Kao neki psihopata, vrti. Šta radiš, kolješ uvijek?
Gledaj, psihopata, umorio se. Zapali cigar. Kao čika paki si. Hoćeš da popiješ nešto? Hoćeš neki fajn brandy? Ej, gledaj ga. Prki, ovako prki buši. Li, ja ne vidim ništa, znaš? Burbonija. Ajde sad, isključi da smo drugari i se pobijemo. Pijani? Oko pijani. A nisam još pijan. Pa meni već treba... Pa ne, nisam, sve mi zeleno, znaš? Podemla ja sad mi crno, bre. Umreo si. Čekaj, stani da iš. Kako sam umreo? Ne, stani. Mrtav si, majke mi. Tuzovo sam se, bre. Života mi, bre, ležiš ovde. Brate. Čekaj, ću se probudim, stani. Čekaj, čekaj, brate. Brate, ba. Okreni me na stranu. Bro, da, pa sam se probudio. Sad ću te bacim u... O, pade, bre. A šta vidiš ti sad? Nema ja novog čoveka. Umreo sam od alkohola. Majke. Brat mi umreo od alkohola, jebi ga dupe. To je bilo to, dragi prijatelji, za ovaj live. Brat mi umreo od alkohola. Brat Milovce. Pucam u ljudi, plašim ljudi. Aaa, pizde. Pobegoš. To je bilo to. Hvala što ste pratili ovaj live. Sutra igramo Vuk i ja pes malo protiv... Igramo, vodimo Partizan. Samo Vuka možda pobediš. Ne igramo zajedno, zajedno će igramo, da bude zanimljivo, se psujemo. E, može, može. U ali igrajte online igrajte. Pa ne može online zajedno se igra. E, ba. Ne možeš, može. Vuk B1 i ja, plata u plomo. Vidimo se ljudi, hvala što ste pratili, čao, još jednom. Napali me neki, gledaj me. Banderiljero si. Beži ću tu. Crna zemlja. Aaaa, bežiš pičice. Pico, neću, pende. Evo ti ga ovaj 3 zvezde, brate, Baja Kalifornija. Moje. Ubio sam svjedoka. Butcher. From the corner. Ubio sam svjedoka, peđice moj. Otrezni se malo, daš? Ja. Ali sam prvo umreo. Ti se penju mnogo napio, brat. Popio sam 10 brendi, sigurno. Ajde, vidimo se ljudi. Pozdrav, čao. Ajde, čao.